Ciao, Lorenzo. Ciao. Ciao. Lorenzo. Ciao. Dove c'è? Dove te le dà? Dobrodošli u Cash Taxi, jedini taksi na svetu koji plaće vama. Idemo do trga, ja pitam, vi odgovarate, cash na ruke kada stignemo. Može? Može. Znamo šta je Cash Taxi? Znam. Dobro. Ja se zovem Ivan, vi? Nevena. Jovan. Marina. Nevena, Jovana i Marina. Dobrodošli u Cash Taxi. Znate šta je, znate sve propozicije, treba nešto da ponavljam. Znamo sve. Dakle, prva runda, 4 pitanja, svaki tačan odgovor 1000 dinara, a prvo pitanje za vas glasi. Šta se vraća u nazivu serije u kojoj glavnu ulogu igra Dragan Bjelogrlić? Rode. Rode je tačan odgovor, 1000 dinara za vas. Neko je šapnuo tamo. Nema še putanja, morate glasno da pomožete jednim drugima. Jer ako se vi glasno dogovarate, onda ja mogu da vam pomognem jer čujem u kom pravcu vaše razmišljenje. Idemo na drugo pitanje, može? Može. Koje je boje sos salsa verde? Zelene ili plave? Dakle, sos koji se zove salsa verde, da li je zelene ili plave boje? To je sos koji se jede. Zelene. Neko je rekao plave, a? Ne. Neko je rekao plave. Zelene je tačan odgovor, još 1000 dinara za vas. Rekli smo, ne može biti plave. Boje, a ne može biti plave, dobro. Pa da, verde je sveže povrće, zeleno je tako. Zeleniš. Zeleniš. Idemo dalje, može? Može. Nastavite pesmicu Ringe, ringe, raja. Našu čika paja. Pa? Moje jaje. Jedno jaje. Muć, a mi deca čuć. Bravo, daj dačan odgovor, još 1000 dinara. 3000. Idemo na poslednje, četvrto pitanje iz prve runde. U kom gradu se igra završni Masters turnir za tenisere? U Londonu. U Londonu. U Londonu je tačan odgovor, još 1000 dinara. Kraj prve runde, 4000. Da čujemo, ko ste, šta ste, odakle ste, šta ste jedna drugoj, koliko volite Novaka Đokovića? Kralj ovoj steni sam bio. Najbolji radnik sa fakulteta, iz različitih delova grada. Kog fakulteta? DIF. DIF. I radimo različite poslove i tako. Opa. Bavimo se s njima. Godina, otprilike, to se da me ne pitaju, ali ja nemam dodao. Godina, sve različite. Sve različite. Znači... 20, 21, 23. Malo pogončića, može, a? Može. Nešto opako dobro. Hvala. Izvom ću jednom ovog druga, Jafo Riđe, Jafo Litenke. Ove su vam ove nove duo. Super, neću mnogo da vam dam, pošto sigurno ne jedete slatko. Da, ste ne uvijek. Da. Idemo na drugu rundu, svaki tačan odgovor 3000 dinara, također ima 4 pitanja. Runda otvarate sa 4000, imate na raspolaganju obe vrste pomoći i nemate ni jednu grešku. Koji glumac, pored Julia Roberts, igra glavnu ulogu u filmu Notting Hill? Kako ne znam? Ja znam, ja znam. Ona je velika filmska glumica, on je potpuno anoniman, slučajno se upoznaju. Zaljube se jedno u drugo. Kako se zove ono što je glavni glumac u isto Hugh Grant? Hugh Grant. Ja ne znam, nisam da. Treba mi baš naš Hugh Grant. Hugh Grant. Hugh Grant je tačan odgovor, još 3000 dinara, 347. Kod nas je taj film preveden Ja u ljubav verujem. Kao na primjer što vas tri verujete u ljubav, što je sjajno, zaista. Sigurno sam da će se vaši momci obradovati, mogli ste ih pozdraviti. Pozdravljamo naše srećice. Srećice vaše. Minsk je glavni grad koje države? Belorusije. Belorusije? Minsk, Belorusije. Možeš ti Jovana samo da ponoviš? Belorusije. To je tačan odgovor, još 3000 dinara. I 70. Čekaj, kako ti to nekad umeš da kažeš R, a nekad ne umeš? Nikada ne umem, samo nekad manje. Lepo si rekla Belorusije. Potrudila se. Kaže gru onda. Kako kažeš gru? Ne. Pa reci, pa šta da... Pa reci nam, nemoj da se čuje. Imate 10.000 dinara, sledeće pitanje za vas. Kako se zove ministar prosvete u vladi Republike Srbije? Ministar prosvete je Obradović, Žarko, Žeko,
Željko. Aj, pa ako pogrešno ne veđu. Željko, Željko Bradović. Ne, on je košarkaš, znam. Košarkaški trener. Reći ćemo Žarko Bradović. Bradović. Mora neko drugi da, ne, mora neko drugi da kaže. Ja ne. Žarko Bradović. Žarko Bradović je tačan odgovor, ima 3000 dinara i 10-13. Ovdje napeto čovječ, ja ne razumem, znaš, šta je sad, Žalko, ko je Žalko? Maj, maj. Oni da pilinac. Pirinej. Slušaj, tebe ću specijalno da nagradim White Tigerom, moram. E, hvala ti puno. Energetska pločica, vi ste difovci, to je energetska pločica kompanije Biomed, koja je generalni sponsor Cash Taxija, i vi dobit ćete još neke njihove proizvode kad završimo vožnju. Hvala puno. Potpuno prirodni sastojci, možda se raspitaš na www.biomed.rs da vidiš šta se ti valio da pojedeš. Okej, hoće. Idemo dalje, može, poslednje pitanje iz drugih. Ko je pozirao za naslovnu stranu prvog broja časopisa Playboy srpskog izdanja? Oliver Kovačić. Pazi, idemo. Jera Kovačić je tačan odgovor. Još 3000 dinara. Dobre fotke. Dobre, dobro. Lepo izgleda žena. Sjajno. Baš lepo. Gdje majke? Ja sam se uživanjem listao taj broj. Hvala joj što nam je pomogla. Šta vam je pomogla? Dosimo tri. A to mi se. Počinje treća runda u kojoj svaki tačan odgovor donosi 6000 dinara. Imamo vremena za jedno pitanje iz treće runde i to će ujedno biti i vaše poslednje pitanje. Ko je autor muzike za srpsku himnu Bože pravde? Ćao Bože, znala sam to majke. Zove moja. Koga zovemo? Zovemo ovo dečka. Kako se zove dečka? Miloš. Miloš. Kako mu tepaš, srećica? Da. Ne bi ovi sada. Miša. Ovo ne voli kad ga ona zove Miša. A dobro, kako inače zoveš ono? Pa ne bi sada. Ne bi sada, nešto je onako provokativno. Ma. One, one. Ne, da zekuš, da. Ma, ne. Guza. Guza? Dobro, dakle, zovemo tvog dečka Guzu, imaš 30 sekundi od trenutka kada se Guza javi. Možete mi ponoviš pitanje, ko je... Ko je autor muzike za himnu Bože pravde? Muzike. Muzike. E, Guza, ja ume u Cash Taxi, treba mi da mi pomogneš, reci mi, ko je autor muzike za himnu Bože... Muzike za himnu Bože pravde, znaš? Autor muzike za himnu Bože pravde. Jesi siguran? Ajde. Ćao. Davorin Jenko. Da, ja meni isto to poznato, ako da li treba da ostane sa njim? Sad ćemo da imamo. Daj mu svi Čime se Guza bavi? Guza sa mnom studira, završio na Difku. Sada radio teretanje. Radio teretanje? Da, večaru, neću spominjati. Nije, reći slobodno, koja teretanja? Treja. Guza je, da ti kažem, ja dao tačan odgovor, još 6000 dinara, 22. Ja vam zaista posebno čestitam, ovo je potpuno neverovatan. Trebali smo duže. Ovo je pitanje, ne da znate, da je ovo pitanje koje smo nekoliko puta postavili u Cash Taxiju, ne bi li ga neko znao i niko nije znao nikada do večera. Tako da ste zvanično, umjesto da uđete u The Best Of, vi ste zvanično poslali u penziju ovo pitanje. Eee! Evo, ko izume, velika stvar da vam kažem. Dobro, devojke, 22.000 dinara. Super. Idemo na Zlatibor, idemo na Zlatibor. Imam sad ovako razne biomedove proizvode ovdje. Da li neko od vas hoće... Ima nešto da se mrša. Ima i jedno i drugo. Daj da se ugojem. Ko hoće da mrša? Ja. Ti. Evo, smršajte za 15 dana 4 do 6 kilograma biomed 4 ulica. Ako nije, nakvete ćete po Beogradu šalic. Hvala puno. Ako to je slobodno. Ko hoće da se goje? Evo, do 2 kilograma mišića za 6 dana. Mišića. Biomed 6 gain. Izvoli. A ti, evo, tebi ćemo da damo nešto za imunitet. Da ne pušiš. Za imunitet. Možeš. Čekaj, imam i da ne pušiš. Imaš i počeo sam. Ja, majke, ne pušiš. Ne pušiš. Ne pušiš. Ima difuzio. Ko znam, rekao što. Sportiski. Jel Jordan puši? Dakle, imunizer, to je za jačanje imuniteta. Biljni preparati i to. A, može. E, hvala, da se mrvica. Dvoj. Kako, mrvica? Mrvica. Diva nadiva. Evo vam i kafa. Imate tu kesu, pa možete stakujete sve. Ti si nas da mrazi. Ja sam ti čudo čoveka.
Nova Don Cafe Šoljica, nova mera vaše zadovoljstva. Sve u tome. Ne, ne, evo ti kesa. Svako će od vas da dobije po kesicu i onda sve što sam vam dao možete da stavite po kesicu. Ja ću okšu. Izvolite, izvolite, izvolite i na kraju... Najbitnije stvari, izvolite keš, ko će nam keš. Mnogo mi je drago da sam vas upoznao, bilo ste sjajne igre, to opet keš taksi. Hvala ti, ćao. Ćao. Da. Pozdravite momke i to. Nemojte još da se udete, rano je. Nećemo. Lepe, pametne devojke, sve znaju normalno da imaju momke i da hoće se udeju.